svekla, korenasto površće, koristio se ovde kod nas još u srednjem veku. Samo sam skinuo gornje delove, skuvao sam ga, napravio sam si sok, popili smo sok, sok je odličan. Gvožđe, koliko hoćeš, sveklu samo ovako isečem na zalogajčiće. Naravno, dasku sam nakvasio, tako da neće da primi boju cvekle. Malo kima, znamo da cvekle ima puno gvožđe. Malo kim. Znate da se bebama daje da je kim, da zbog stomaka, zbog ovog, zbog onog. Malo peršun. Kopriva, suva. Skinemo jedno, dva, tri, četiri lista i zinječimo ih. Dobijemo prah. Malo ulja. Naravno, gledajte da to ulje bude hladno ceđeno. Limunov sok u ovom slučaju. I eto ti salata, predjelo, uz glavno jelo, svekla sa svim što treba. Samo za vas odnešu travku iz kuću strave.